Poslednjih godina Rusija i Kina su se veoma zbližile. Prema rečima Denisa Vajdlera, bivšeg zamenika pomoćnika direktora CIA za Istočnu Aziju i Pacifik, zbog ovoga što se trenutno dešava, Sjedinjene države treba da se pripreme za intenziviranje rusko-kineskih aktivnosti usmerenih na zbacivanje SAD-a sa trona glavne svetske supersile, prenosi The Washington Times. Vajdler navodi da Zapad u odnosu na Rusiju i Kinu ne treba da brine o tome da li su ove zemlje stvorile savez, već o prirodi njihovih odnosa. Sve ukazuje da njihovi lideri Putin i Xi imaju sličan pogled na svet. Obojica veruju da su SAD pretnja, pa im je glavni cilj da se suprotstave Vašingtonu. U svetlu približavanja Rusije i Kine situacija može početi da se razvija po izuzetno negativnom scenariju za Sjedinjene države. Ekspert predviđa da bi Peking mogao povećati pritisak na Tajvan, dok će Moskva povećati podršku Severnoj Koreji. Kao rezultat toga, Vašington može da se nađe u situaciji da će morati da se bori na dva fronta odjednom na Pacifiku. Sa ovakvim razvojem situacije, Amerika neće moći dobro da spava noću, kaže ekspert. Verujem da su američke snage dobro pripremljene da odbiju svaki kineski napad na Tajvan, ali iskreno rat na dva fronta na Pacifiku je mnogo složenije strateško pitanje, posebno ako je Moskva ili implicitno ili direktno uključena u njega. Ovo je scenario sa visokim rizikom, koji će nas držati budnima noću, zaključuje Vajdler.